ići da spavaju. Sad je oderemo ruke. Danas se nećemo splačati, samo ćemo skidati zerbice. Ne možemo baš u zerbama na krevet. U čemu inače spavaju? Pa u majčici. Jo, kako smo to završili. Ana, ti veli pokušati. Njam, njam. Ja moraš ti sve bojeći. Mislim da se drugi što se da nekaj će da nije ovo staviti. Ajmo, ukaži pa me napunje. Slušamo, mame.